Zdravo ljudi, dobrodošli na moj kanal. Moji roditelji su se juče vratili iz Amerike, tako da hoću da vam snimim haul, šta su mi to sve doneli, dok mi je sve nagomili, jer ako ove stvari budem sada stavila na mesto, ovaj video nikad neće biti snimljen. Pa da počnemo, htjela bih da krenem s ovim sitnijim stvarima. U pitanju je šminka i kozmetika, pa ćemo onda da pređemo na garderobu. Prva stvar koju ću vam pokazati, ići ćemo od Sephore, jeste ovaj Sephora Favorites set. U pitanju je bronzer, highlighter, maskara, mislim da je ovo primer. Ovo je u stvari za obrve, nije maskara. Ovo je maskara i ovo je Fenty onaj sjaj ovako upakovan u ovoj tubici. Tako da vrednost ovoga je 116 dolara, a plaćeno je 40. Tako da stvarno odlična ponuda. A da, nalazi se i ova olovka za usta od Make Up For Ever. Nju sam zaboravila da spomenem, zato što nisam vidjela dok sam pokazivala u kamericu. Kažem, ništa od ovoga nisam probala, tako da vam javljam utiske u nekom od videa. Sljedeće dve stvari su puderi. U pitanju je NARS, i jedan i drugi su od NARS-a, samo što je ovaj Light Reflection Foundation u nijansi Fiji, ili broj 5. Ajde, fokusiraj, evo ga. Ovo je isto u toj nijansi, ali u pitanju Natural Radiant Longwear Foundation. Iskreno, nikad nisam probala ni jedan ni drugi. Ovo je najnoviji njihov puder i čula sam odlične preporuke za njega. Tako da hoću da ga isprobam i ovaj već dugo godina postoji na tržištu. Isto ga nikad nisam probala, pa sam uzela sad kad su već tamo moji bili da isprobam, a nadam se da će mi nijansa odgovarati. Sljedeća stvar od NARS-a jeste ovo rumenilo NARS Orgasm. Već imam njega, on ovako izgleda, samo sam uzela dopunu jer ne znam kada ću ga potrošiti i da li ću uspjeti opet da dođem do njega, a stvarno volim ovo tečno rumenilo. Ono što isto nikad nisam probala, a čula sam odlične recenzije i na sajtu i generalno po drugim videima i ono na TikToku, Instagramu, jeste ovaj Glow Recipe, Watermelon Glow Niacinamid Sunscreen 50. On izgleda ovako, pakovanje je preslatko. Kažem vam, ove proizvode nisam probala. Ja već dugo ne mogu da nađem onaj Kiehl's, mislim da je Aqua ili tako nešto, da ne lupetam sad, uglavnom spominjala sam ga u nekim od mojih videa. To mi je već par godina omiljeni faktor za lice, zato što mi ne zapušava pore i samim tim ne izlaze mi bubuljice od njega, međutim mjesecima ga nema kod nas. Gledala sam isto i na sajtu kad su sad moji bili tamo da ga uzmem. Nije ga bilo ni na sajtu, tako da ne znam što se dešava sa tim faktorom. I onda sam googlala koje su dobre preporuke, šta ljudi govore i došla sam do ovog. Tako da probaću, pa ću vam javiti ako negde ne naiđete na isti, da znate kakav je. Nastavljamo sa šminkom. Imamo od Charlotte Tilbury dva highlightera. Pillow Talk i ova je Spotlight. Ako vas zanima kakvi su, nemam pojma, nisam probala, tako da ću vam i to javiti. Ovo izgleda ovako, ovo je Pillow Talk, a ova je ovako malo tamnijem pakovanju. Ono što imam da kažem kod ovih njenih proizvoda jeste da ja imam njeno rumenilo koje je u Pink Gazam boji. Ono izgleda ovako. Filip mi je iščupao ovaj sunđer, tako da ništa ne liči. Ja sam prvobitno htjela da mi mama uzme ovo, ali je greškom ona uzela ovaj highlighter, tako da nema veze, nije mi ni žao.
Bolje mi je svakako onaj Narsov tečni, ovaj je isto lep, ali ono što imam zamjerku jeste što je pakovanje kao poluprazno, kao da više ima vazduha nego proizvoda unutra, a uopšte nije jeftin. Piše da ima 12 ml, kad krenete da stiskate pakovanje, kao da nema ničeg. Tako da vidjet ćemo kakvi su ovi highlighteri, lepo je rumenilo, ali ako bi morala da biram između njega i njega, izabrala bih Nars Orgazam, jer prosto dobijete više proizvoda i mislim da je jeftiniji. Imamo još jednu stvar iz Sephore, Summer Fridays Lip Butter Balm Vanilla Beige. Sad ću vam pokazati kako izgleda boja. Ovako izgleda. Ni njega isto nikad nisam probala, ali vidim da ljudi imaju dobre komentare, tako da probat ću sve to i javit ću vam. To je to što se tiče šminke. Imala sam još i Nars Orgazam ono rumenilo ovakvo. Međutim, bilo je rasprodato pa su bili poručili sa sajta i još nije stiglo dok su moji krenuli, tako da će mi brat njega poslati. Odlično, odlično rumenilo. I sljedeća stvar da vam pokažem još iz Sephore, sa tim završavamo, su dva proizvoda koje sam dobila kao poklon od Narsa. Je Nars Laguna Bronzer. Samo moment da vam pokažem kako on izgleda. Nisam ga do sad nikad probala. Zašto neće da fokusira? Evo ga. Njihov bronzer u Laguna imam u kremastom obliku, pakovanju, odličan. I dobila sam Nars, šta je ovo? Neki kao balm ruž, on izgleda ovako. Ove boje. Da li možete da vidite? Da. Baš onako bakarna neka nijansa. Kao što je i pakovanje. I lažem da je to posljednja stvar, jer nije posljednja stvar, je ova. To je Pat McGrath Labs mini trio. Imamo ruž, sjaj i olovku za usta. Ovo je prvi put da kupujem nešto od njih. Do sad nikad nisam probala. Pakovanje je preslatko. Deluje mi kao neka nude roze nijansa što sam vidjela na sajtu. Evo ovdje pozadi ima koje su nijanse u pitanju. Kada budem isprobala, javit ću vam kakvi su. Ali pakovanje je stvarno preslatko. To bi bilo to što se tiče Sephore. Sada ćemo da nastavimo sa kozmetikom Bath & Body Works i imamo nešto iz Victoria, Victoria's Secret. Sveća. Znači sad sam tražila mami da mi uzme ovako neku bež zlatnu zato što mi se slaže sa dekoracijom dole u dnevnoj sobi, a miriše. Fantazija ovo. I da ne upalite ovu sveću, samo da je ostavite ovako, evo da stoji, ona će mirisati. Tako da njihove sveće jesu skuplje, mislim da su oko 25-30 dolara. Izvinite, ali predugo traju i prelepo mirišu i dekorativno su za svaku preporuku. Onda imamo tri kupke, ne zna se koje bolje miriše. U pitanju je ova Into the Night Bath & Body Pure Wonder. Ovako. Mirisi su svi prelepi. Mislim da ne postoji tamo neka ružna, neki ružan miris. Warm Vanilla Sugar je ova kupka. Ono što volim kod njihovih kupki, pošto sam ih imala od prošle godine i skoro sam potrošila posljednju, jeste što su tako hidratantne i prelepo mirišu. Bukvalno vam ne treba losion posle toga, iako ja stavljam niti parfem, zato što i dalje koža i pidžam i sve posle miriše od njih. Sljedeće su mleka za tela losioni. Imamo ovako Midnight Amber Glow Bath & Body Bear Vanilla, ja mislim da to piše na ovom pakovanju. Ovo je Victoria's Secret. I imamo Victoria's Secret Nectar Drip, ako se tako čita,
da se čita. Velvet Petal, isto Victoria's Secret. Pure Wonder, kao što je ona kupka, imamo i mleko za telo i Butterfly. Pakovanja su im prelepa, mirisi još lepši, na koži fantazije hidriraju. Moram da kažem, to sam baš i mami juče rekla, da su mi bolji Bath & Body nego Victoria's Secret, prosto iz tog razloga što bolje hidriraju kožu. Stvarno su kao puteri i oni imaju, da, shea puter i hijaluronski acid. Tako da je bolji sastav. A ovo su losioni, pa verovatno su zato i laganiji na koži, zato što je krema uvek hidratantnija nego što je losion. A sad ide zima i treba da se hidriramo, mislim treba i leti, ali nekako je zimi suva koža. Više nego leti, mada ne mora da znači leti kad ste izloženi dosta suncu i to zna da izazove suve delove. Dva, nisu dezodoransa nego stika, imamo ovaj Dove i imamo od brenda Secret, mislim da se tako zove. Ovaj plavi. Kaže mama da dezodoranse oni nisu imali tu na ostrvu gde su bili, tako da mi je uzela ova dva stika. Ja volim i stikove da stavljam uveče, ujutru više preferiram dezodoranse, ali bitno je da stavite bilo šta da ne biste smrdeli. Jer bolje išta nego išta i obavezno kupanje. To valjda svi znamo. Još jedna stvar iz Sephora koju sam zaboravila da pomenem jeste Caudalie ovaj mist za lice. Ovaj nisam nikad probala, ali ja sve Caudalie volim. Znači ja bukvalno nisam probala ni jedan njihov proizvod za lice da mi je bio katastrofa, pogotovo kad su u pitanju losioni, mistovi, onaj mist što je Beauty Elixir, taj mi je za sva vremena, mislim, omiljen i sad ga koristim. I uzela sam ovaj zato što preferiram u poslednje vreme umjesto losiona da ujutru samo ovo stavim na lice i onda da krenem sa serumom i kremom. Tako da vam javljam kakav je ovaj. Ovaj je Grape Water. Što znači da je od grožđa kao što je nacrtano. Kad smo još kod nege, četka za suvo četkanje tela, idete ka srcu. Ja sam imala neko iz body shopa, međutim ona ručica što se pozadi drži mi je otpala, pa smo to onda lepili i to stalno ispada i onda sam rekla mami da mi uzme tamo, ovo je bilo 4 dolara. Random jedna stvar, tata mi je uzeo u polu ovaj priveza koji je presladak. Imamo opet Dezi naočare za sunce. Njeno pakovanje je ovako. Otvorite i dobijete ovu vrećicu u kojoj držite naočare. A sad ćemo da izvadimo iz ovog najlona. Evo, još nisam ni otvorila. I da pogledamo, da vidimo kako stoje. A baš su fora. Jedino što su mi malo velike, nadam se da mi neće spadati sa glave. Mada i takav model sam po sebi širok, ovako izgledaju. Dobro, sad ćemo ih vratiti unutra. Ako poznajete mog tatu, a ne poznajete ga, da ga upoznate, znali biste da je on opsednut jelkicama, mirisima za kola i onda uzima sebi. Uzima i za moja kola i za Nikolina kola i tako nas on sve snabdeva mirisima. I samo perite kola, perite, nemojte da držite kola kao da ste svinje, nego neka vam budu čista kao i što vam je kuća čista, nadam se. Imamo sljedeće šnalice za kosu. I prošle godine mi je uzela ovakve, samo su drugi dezeni. Štipaljke da se kači svašta nešto. Prašak, možda neki slatkiš, imate ove velike, imate ove manje, šta god, to uvek treba. Znači ovo nisu štipaljke za veš, mada verovatno mogu da posluže, ovo su štipaljke da zatvarate, ne znam, nešto ili od hrane, od
kao što sam rekla, prašak ili šta god da imate, a da vam treba, to je uvek dobrodošlo, barem u mom domaćinstvu. Sledeće što je na redu jeste ovaj Tommy Hilfiger, ogroman peškir. Znači, on je ogroman. Peškir za plažu u Tommy printu i ima ovde Tommy mali znak. Sledeće, Tommy Hilfiger košulja. Znači, prešli smo na stvari. Prelazimo na stvari, na garderobu, to vam je jasno. Bela, klasična, pamučna Tommyjeva košulja sa ovim malim Tommyjevim znakom, tu sa strane. Moja je u veličini M i bila je $65. Ako vas zanima, ja ću da vam govorim i cenu i koja veličina meni odgovara. Sledeće je Tommyjev džemper. Ovaj teget isto ima samo Tommyjev mali znak, isto je M veličina i njegova cena je bila $64, ali znam da su bili neki popusti na te cene i outlete su pa još neki dodatni popusti i tako tome slično. Sljedeća je ova Levi's bluzica koja je preslatka, pamučna, fina, M veličina, $39.50. Kažem, ovo nisu krajnje cene zato što su bili popuste. I imamo još jednu levi stvar, to su ove farmerke. Bled Texas je u pitanju, odlične, probala sam kako stoje, 500 kec, 27 puta 30, 27 vam je dužina, 27 vam je širina struka, a 30 je dužina nogavica. Možete i ovde da pročitate. 100% pamuk. Levi's je moj omiljeni brend kad su farmerice u pitanju, tako da stvarno deri peri sve preporuke i to je fantazija. Preći ćemo sada na... Ajde malo da promenimo, pre nego što krenem opet na moju garderobu, da vam pokažem stvari od Filipa. Nikoline stvari vam neću da pokazivati, ali ajde kao Filipove, inače sve moj deda birao, znači ovo je... Sve odabir od njegovog deda Dene. Imamo prvo ovaj kao džemperić Duksić, polo. Uzimao mu je od 4 godine, jer ja sad već uzimam Filipu od 2 do 3 godine i sve moj knap, iako on ima 2 godine previsok je i onda da ne bi brzo prerastao i da može da nosi sad i do godine, on mu uzeo četvorku. Sljedeće imamo ovu polo košuljicu. Texas, stvari su mu ludilo. Ovo je sada moj favorit što se tiče Filipovih stvari. Svaka čast deda. Polo šuškavac. Vidite vi kako ovo preslatko. Ima i džepić isto ovdje i ovdje da se okopčava i samo mali polo znak. Ima kapuljaču. Preslatko. E sad imamo Tommy majčica. Ovako jedna klasična teget. Onda imamo ovu sivo, zelenu, crvenu sa teget pozadi. Onda imamo jednu ovakvu teget belu ili ti plavo belu. Onda imamo ovakvu majčicu za mog fancy tečka. I onda imamo i ovu teget sa Tommy Hilfiger natpisima po njoj. Onda imamo ovakvog dezena. Jao, a ovo, vidite, molim vas, farmerkice na ove džepove. Preslatko. I ova boja, joj. Sad Duksić, Tommy. Deda je baš rešio da ga modira. Onda imamo ovu polo majčicu, isto na kragnu. I još jedna slatka stvar za kraj je ovaj polo Duksić. Prelepo, znači stvarno mu izabrao, ali da napomenemo i da naglasimo još jednom da je sve to deda sam njemu birao. Sad se opet vraćamo na moje stvari. Kad smo već u polofazonu, ovo je birao moj bata i mama zajedno, polo Duks sa ovim medom roze, tako da mi je ovaj kontrast žuto sa roze fantazija. Ja sam tražila bila beli, ali beli je bio nekako mnogo
onako običan, ali ova kombinacija boja mi je ludilo. Onda imamo džemper od kašmira. Ovo je toliko mekano, ljudi. On je preskup nešto bio, $300, da, on je u S veličini zato što su mu malo duži rukavi, inače ja volim sve da mi sad mama uzima M, zato što imam duže ruke i onda ne volim da mi je to knap, ipak volim da mi je malo duže u rukavima. Imamo ove pantalone kao one cargo sad što se nose na džepove, polo, i one su kraće dole, prosto je takav model. Ova majica mi je ludila. Sa ovim medom. Polo majica sa medom. Prelepa. Prelepa i ove boje. Ludilo. Onda imamo još jedan polo džemper. U ovoj lepoj plavoj boji. Ova košulja. Ništa vam više ne treba od klasične bele košulje. Znači, koja ide bukvalno na sve. Ima samo mali polo znak ovdje, ovaj konjić. Prelepa je. Onako je puni pamuk u pitanju. I za kraj, što se tiče, mislim, pola stvari, ovaj aktivit. Ovo je toliko mekan. Pogledajte unutra. Ima sve ovako ove mede i ima pozadi ovog medu. Ona je toliko dobra, ona jeste bila skuplja. Mama mi je rekla na sniženju da je bila $300, ali njihove generalno stvari su stvarno kvalitetne i skuplje, pogotovo kada je u printu sa ovim medom. Ta kolekcija je uvek malo skuplja nego klasičan polo. Tako da ova je bila i posljednja i uzela mi je, duži su onako malo rukavi, M je veličina i stvarno je fantazija od jakne. Sad ću da vam kažem da M veličine. Ovo jedva čekam da nosim. Kao što vidite, sad imam Texas jaknu na sebi i stvarno ih imam dosta, i što se tiče jakni, ja sam završila i radit ću vam ako budete hteli. A rekla bi po pregledima i komentarima da najviše volite taj tip videa. U posljednje vrijeme što sam kupila od stvari je spojeno sa nekim modnim kombinacijama, tako da će ili to ili neki favoriti biti moj sljedeći video, jer planiram da se malo više aktiviram kada je YouTube u pitanju. Nastavljamo sa garderobom. E da, imamo i, ovo sam zborila da vam pokažem, ove prelepe gumice za kosu, trakice gumice, kako se da. Uvek mješam, ali ovo su verovatno gumice, da, gumice. Trakice su ono što ide ovako preko glave. Ispravite me ako grešim. Polo čarape, i već sam rekla Nikoli da mi slučajno ne uzima, a nadam se da neće Rima Roze znak, bravo mama, zato što mi uvek uzme ovako klasične bele čarape i onda vežba u njima, igra tenis, slično, trči šljaka i dođe narandžaste ni na 60 ni na 90 stepeni, to ne može Bog otac da opere. Krećemo sa Victoria's Secret garderobom, ima i donjeg veša, to vam neću pokazivati, mislim da je stvarno, mislim, degutantno da gledate moje gaće. Ali ono što možete da vidite jeste ova trenerka za vežbanje u ovoj zelenoj boji sa nekim sivo-belim detaljima. Komplet crna trenerka je sljedeće što vam pokazujem. Njihove trenerke su toliko mekane da stvarno, ako ikad budete naleteli, evo, samo ih pipnite, probajte, pogledajte, ovo je donji deo. I on samo ima ovdje znak pink sa strane. Tako da to je ta trenerka komplet. Ovo je opet jedan donji deo za vežbanje. Moje su sve u S veličini ili ti šestica. Ali su rastegljive. Prošle godine mi je uzimala XS i kada su neke svetlije, onda znam da se providi, to prosto nemam gdje da nosim, ali ove godine sam rekla tamnije vesna i S. Crne, klasične, uvek trebaju, samo ovdje ima pink sa strane ispisano, pamuk, dublji struk, rastegljive, fantazija. E, ono što mi je iznenadilo, nisam znala, to su ovi njihovi kupaći i to mi je uzela, im recimo ovaj crni, kao što vidite, duboki su
dosta donji delovi. Fit size od XS do M, znači odgovaraju od XS-a do M-a zato što su dosta rastegljivi, to je donji deo. I ovo je njegov gornji deo, znači klasičan crni i ima samo kao neki natpis ovde u obliku V, Victoria's Secret, i ova prelepa lila boja. Isti je model, samo što je druga boja. Stvarno su premekani i dosta se razlače, znači rastegljivi su. Ne znam kako stoji, to nisam probala, ali ćemo videti. Uglavnom, ovo što vam sad pokazujem, šorcevi i kupaći sezona je nažalost završena, ja sam u jakni i smrzavam se kod kući. Ali, dobro, imamo ovaj šorčić bež boje, isto sa strane samo pink piše. Premekan, premekan, znači toliko su i mekane stvari, nemam reči. Victoria's Secret majčica i uz nju dole ovako jedan šorčić. On ima ovde natpis Victoria's Secret kao ombre. E sad, ovo mi nikad nije uzimala ove godine prvi put. Nisam probala, ne znam kako stoje njihove ove majčice. I ne znam da li su kraće, mada možda i nisu. Ovako kad prisunim, deluje mi kao da je kratko, ali s obzirom da su donji delovi ovi za vežbanje jako duboki, verovatno će to biti ok. Ove su mi isto prelepe. Lila. Za vežbanje. Imamo još jednu majčicu u ovom cvetnom dezenu. Ona ide sa kao prekrštenim pozade leđima. I ima jedan komplet za vežbanje. Ovo je top. Donji deo je ovakav. Čisti je dezen, samo gornji deo kao topić za vežbanje. I ovo, i ovo kao neka ćebasta majica. Znači, bukvalno je kao ćebence, toliko je mekana. Vidjet ćemo i preko neki duksić, bit će to strava. Umalo da zaboravim, najdragoceniji moj poklon iz ovog hola, a to je ova Nantucket šolja koju mi je kupio moj dragi bata. I ima sve ovako ove motive ostrva Nantaketa iscrtane po njoj u obliku ovog kita po kome je i Nantaket ostrvo prepoznatljivo. Tako da eto, o tome vam pričam kada neke stvari već stavim na mesto i apsolutno zaboravim na njih. A ova je stvarno bila vrijedna pomena. I bila bih jako tužna da se nisam setila da vam pokažem. Tako da, eto, hvala što ste gledali, čao! Ima još i neke hrane, grickalica, slatkiša, ali to vam neću pokazivati, to sam već stavila gde treba da stoji dole u kuhinju. Tako da, mislim da vam to nešto nije ni interesantno. Uglavnom, došli smo do kraja ovog hola. Pišite mi da li su vam se dopali ove godine izbori mojih roditelja. Što se tiče kozmetike, to sam sama birala, samo za Sephora, a ovo drugo su sve oni. To bi bilo to, ljudi. Potrudit ću se stvarno da budem redovna ovog puta i da vam snimim još neke videe. Uživajte u ovom i vidimo se u nekom sljedećem. Ćao!